Pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi. Danas skidamo korov, kao što možete i sami da primetite. Danas samo korovčina se skida u ovoj epizodi. Imamo dve njive, jedna je trava, druga je ne znam nešto. Vidi, 12 na sat ide, bok te jebo, pička. Pa ovo će da traje. Do, da ćeš brže. Žuriš ti ne? Pa gdje ću da žurim, druži? Pa onda sam zemal. Nego onako, znaš, to... Ide rasporo. Pa dobro, to je što je, to ima već. Kupili smo vider, 18.000 je koštao. Neka, treba nam ovo, korist ćemo ga za svašta nešto. Jer cepamo korove, Barley nam je stigao polako zri, tako da mislim da ćemo u narednom epizodu da krenemo Barley da radimo, da kosimo. Ali ćemo se dogovoriti, ne znam, verovatno, jel? To je plan. Oče, moj veliki. Špartač 9 metara, to je to. Ja mislim da sam pogodio tačno proporcije. Opasne su ove zajebancije. Ovo je to. Skinemo korov i idemo dalje. Stiže polako jun mjesec i stiže polako kultura jedna po jedna dolazi. Tako da smo na dobrom putu. Biće sad i prodaje soje, bit će svega, joj, te kreću. Posle se je uljanu repicu ponovo, pa drndaju u krug i tako, joj, vrati. Dobro, za uljanu repicu ćemo imati nešto novo. Da? Pa ići će horš direktno sve to. A dobro, da, to da. Da. Što može i da seje, brate. Da. Travu. Da, da. Seje što hoćeš. Pa lepo ovo radi. Prsti ovi. Vesno raskidaju. Da, ti znaš kako fino, čisto je. Mi nije jasno kako u travi, brate, to ne ide u glavu nikom. Pa kako lepo jebote, niko korov u travi. Znam, druž, niko korov u travi. Računo se šarančić. Prašnjujem se šarančiću, dobro. Šta ti kažem? Mislim, kako ti kajem? Mora nikne korov u travi, jeboga držao. Evo ti ga ker, ej. Te? Evo ga kod mene, jeboga držao. Te ja rego pičku vater u kući. Evo ga, vidi, vidi, vidira, vidira. Pogazit ću te, beži. Vidi, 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 vidi. Što je on, druže? Kakav ti je ovo ker, druže? Šta je ovo? Lud. Vidi, sjedi ispred traktora, druže. Jevate. Ma jok, ono ošte ne misli se mrdna odavde. Luda čukjela. Evo ga. Skonto je. Sađi, klikni i recimo ti ide kući. Ima tamo go home. Ojde, odlazi jeboga država. Vidje, vidje, vidje. Ma ne idi mi po vidersu, vidi ga. Gle, gle, gle što hoda po vidersu, majke ti. A lud? Kakav ti ovo care, brate? Luda čukjela. Popo mi se na vider, druže. Ja i Oliver pričao malo pre, i on bi snimao, sedi na klupi, a došla neka džukjela iza njega, ali stvarno došla gore na klupu iza njega. Kaže Oliver, napašće me džukjela, biži jebote gazda, biži. Biži jebote gazda. Kaže jebote gazda. Radić. Da, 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 umro sam od smeha.
Biži jebote gazda, kaže. Radić. A, druž. Da, nijednog kjera ne zove kjer, nego džukjela, kaže. Vide džukjela, kaže, uvešće. Tam zna, druž. A, sutra, druž, a jao, brate. Rekao sam mu malo pre. Šta si mu rekao? Rekao, Olivere, sutra, rekao, kad budeš krenuo ka nama, pusti pesmu kući, izljubi se, upalite za mnom sveće. Šta kaže? Čude šta pričaš, to neću doći, kaže. E, ja ne dolazim, kaže. Rekao, ma dobro, pa dolazim, ja nema veze. Da, možda ti da ne dođeš, ali mi znamo da živiš, brate. Ne boj se. Ti ni ne znaš da ćeš doći. Čude, čude. Radić. Sutra. Upalimo vlog sutra. Kakav? Neću da vlogujem s njim ništa. Sutra ću da ga ispitam. Druže, sutra je najebo. Sutra s njim vlog. Moramo slikati sutra s njim obavezno. Da, sutra. Sutra fešta. Oni su tačno proračunali i na 9 metara, druže. Od divice do divice se uklapa, vrati, drag. Ne mogu da verujem, vrati. Saša. Sale robija? Ja, radi sutra. Pričao. Ej. Da nešto. Pričao mi je ovaj matori. Mora da radi svaku subotu. On ne može. Ma rekao sam mu, ti mi ne trebaš. Draganu mi pošalje, ona je drug, brat i to je to. Ko te šiša? Mene ko šiša, kaže. Tebe lično, doviđenje. Rekao sam ja, kad završiš, dolaziš. Da, vidjet ću ja, idem do kuće, da se istuširam i onda dolazim s Draganom, ako dobro, čekamo te. No, ja ne mogu. Ne bre, ićemo mi po Draganom, bre, šta? Koji ću ti da po njegovu ženu, neki dovedemo po njegovu? Pa mora u Borču da idemo tamo, u dva nam je restoran. Pa dobro, tamo će onda tada završiti. A ima veze da idemo po njegovu ženu, šta će da je... Ma, ne, dođe on se. Okupit ćemo joj, šta? Gaga je brat. Ma jest, ali ne dođe ovo s njegovom ženom, šta? Posle kaže da ga mi eskiviramo ili nešto, pa veš. Ko to da kaže? Pa ovaj nesretni Grubić. Pa neće, valjda je. Nekak. Ili još gore da ne dođe pa da ga ubijem posle. Morat će dođe. Milom ili silom, to je tako, brate. Da nam je crveni kad kreće. U nedelju ujutro. Dobro, ima da se vozi, nije baš da nema. Pa, rekla je. U komadu hoće da vozi. Dobro, ali ima par sati, ja se vozi, druže. Ona? 7-8 sati ima. Pa, to ti kažem. Do uveče će doći. Pa dobro, da, Bože zdravlja, ali... Kako je ovaj Dino radi ove John Deere, druži? Au? Ma da, bro, on samo John Deere pravi i pravi ih vrhunski. Imam ja sve njegove. Sve. Digni djera to, nemoj mi kuruze drndati, digni malo to. Digo sam jebote država. Još. Ako je boga lep. Da mi tu kuruze... Kačiš jebote. Ovo će jebote država da se ljulja mnogo ovako kad je visoko. Neće, druži, ima ona stabilizator, ne boj se.
oče, moj veliki oče. Zatvoriš je do kini, brate. Perionica radi do 4, a kafić dve nedlje, čao. Jebe ga, brate. Dobro, jedna je već prošla, čude. Se javi onaj devojčici? Pa i sinoć, sam je pitao. Šta kaže? Pa kaže, zatvorili. Kako su njeni ovako, dobro se. Pa nisam to pitao. Ali ću je pitati ovaj dan. Pita mi. Kada napiši im pozdravite vašu mamu. Iz Chicaga moji, znaš ti dobro koji. Ide, ovaj vidar si super, brate, ide skroz okej. Okay. Sviđa mi se što se uklapao. Kad smo se čuli, da? Parkirao se ispred zgrade, ne znam da dolazim dole. Brate, ja dođem u zgradu, neki lik došao i gleda u auto. Ja stavu u zgradu i gledam šta radi, on ništa gleda, viri kroz prozor u auto. Ja ostajem ono vodu i vrati se. Druže, da gledaš ti? Ništa kao, gledam ovaj auto. Što gledaš ako te auto? Pa kao, ne, da kupim ja Golfa. Ako nije to loše, ako treba bi da kupiš, ako tu dobar auto, pičku mater. Ja nisam htio da mu kažem da je moj, ja ga tu gasirao, rekao, pa dobro, top. Posao ti još. Nisam htio da mu kažem da je moj, ja ga gasirao, rekao, to da, uff, Golf, rekao, to je auto, vijeka. Nego sam se plašao, naiće neko tu ko zna da je moj auto pa će me zajebati, ali dobro, nije niko. Pa ne bi te zajebao, šta? Malo da mu prodam. Ide ovo fino, brate. Ide, ide, samo što ću vam morati odavde da se vraćam kući. Da se dopunim pa da se vratim nazad. Bolje idu u shop, brate, kupi dve bače. Sada uključ kući. Šta mi teško? Mo ništa nego kaže. Šta ja ovaj tu idem na pijacu? Što? Pa idem kupim jagnjetinu. Šta, šta slaviš? Ništa brate, subotu. Šta jedeš jagnjetinu onda kad nije slavlje? Svakog, svaki subote pa mora to tako. Idem ja, idem matori. Ovo ide... Malo prođem kroz pijacu sat vremena i posle idem da spavam i posle se vidim. Može ti zove kad ustaneš? Pa spavat ću do 11, 12 sigurno. Može jebu ove noći, ladne, vruće, juče sam se smrzao ko pizda. Ja sam danas boga mi, brate. I sreo sam ovu Jelenu farmaceut, rekao sam je, aman ženska glavo, dosta, više 11 stepeni u magacinu, pokrivit ćemo se bre, jebem u lebu, jebem i klimi više. 11 stepeni, brate, na logiru. Šta kaže ona? Trenutno sad kaže, tako mora. Ma da mora, zašto ti u kancelariji otvrla prozor, uživaš gore, ladiš džanu, a mi dole da se krivimo, taj nemoj me zajebavati. Te moram da kradem alpsku kremu s posla, mažem, jebote, sve mi živo utrnulo. Dane stepeni, znaš ti šta je, brate? U duksu, brate, svi rade. A najgore kad odeš na pauzu, izađem na terasu, znaš, zbog cigare. Brate, vruće, znaš, na terasi, ono... Sad i nije danas bilo toliko strašno, ali... Jo, jedno te preseče, brate. I je. Još sam preključe bio sređivo u komoru, bio sam sat i po vremena, sat i 40 minuta u komori, smrzu sam se kukirao. Sutra ću smrznem Olivera, najbolje sutra.
upalim klimu sutra u kolima na 18, Oliver. Da se smrzne. Kakav Oliver, duši. Radić. Poznaš čovjeka? Ne poznajem, poznajem Radićija. Radić. Čude, dede, što čude, kaže. Kažem, pusti pesmu, palite za mnom sveće. Čude, čude. Dede, što kaže. A nač onda kad mu se Sale nije javio? Da. Naravno da se neće javiti, brate. Kupaju ga čoveče. Čude, kažem. Ne može Sali da se javi kad ga kupaju. Čude, ja te čude. Otkud ćeš to pričat, čude, kažem. Viš o majmu pokojnju. Ima da se postidi sutra. Ko, Oliver? Da, da. Majmo. Ko se kladimo? Dok. Ne dođe Dragana, možemo da ga tovarimo onako ljudski, posle kad ona dođe već moramo pazimo šta priča. Što, vrat? Aj. Ja sam mislim. A gdje je meni ta druga tamo? Gde ćeš bre ti s tim Citroenom? Tu ti odmah pored. Pa moram skoro zgoreti. 27. Uhu. Dragi narod, ova njiva se polako završava, idemo dalje. Ima još jednu tablu da uradimo, to ćemo sad da se bacimo odmah na nju. U ovoj naravno epizodi, ne u sljedećoj. U sljedećoj smo mi već na drugim poslovima. Kakaj njiva, čista ko sunce, brate. Radić ide na krštenje. Koga krsti, sebe? Radić. Pravi je Radić. Sljedeće ne vidiš. Moram sve srediti, sve uraditi. Idemo dalje, narode. Idemo još jednu tablu, imamo... Ne znam samo kako trava, to mi nikako ne ide u glavu, ali ajde. Lepo Niko, korov na travi, kako, šta si ti čudiš? Pa šta druže? To je negovana trava, engleska trava, druže. Kad nikle čičak... Sve se to kosi, druže. Ne kosi. Sve to potpada pod... Jeste, krava da pojede popino prase. To druže, to kad se izmiješa, kak ima veze? Ma ima ogulica u stomaku, ne može.
Boga mi ima 27 golema. Barley izreo. Šta je ovo, Barley vod? Jebo mamu ako je ovo Barley. Mislim da jeste. Barleyčina. Da ti je Kumić? Ne znam, vala, nisi se čuo sa njim, mora da ga zove. Znači. Svi kako sedi načelik. Mej. Kako ja da znam gdje sam uradio, jedino po tragovi. Otvoriš mapu? Da. A drugo vidi se. Vidiš korov. U stvari ne znam teksturu kako ti imaš, ja imam ovu in-game, ja vidim korov. Ma vidim ga i ja, nego ovo je slično jako, znaš. Ovo vidi se. Ima razlike neke kao. A evo vidim ih. Vidiš li? Vidiš li? Kod mene. Da, da. Ma dobro, to... Mapa nego ovako me interesuje. Pa na mapi gledaš? Koje more? Koje more mapa? Si ga čuo što kaže danas? Ti kažeš ostaješ da spavim. Koje more da spavim? Šta priča ovaj kaže? Koje more i kada je more to? Ništa drugo ne znam. Ide li to? Oliška batonga ide kako ne ide. Igramo kanter, neki Rus se dere, on... Bratuha! Nemoj, Oliver, ja, jeve ga, Rus počeo priča. Kaže Oliver, ja razbiram ruski, ma šta razbiraš, druže, ne zajebam, pusti. I onda na kraju ovaj Rus ne zatvara. Oliver čuti. A meni digao pritisak 600. I on i Rus. Jebote, Rus. Ma jebem ti sunce, gdje ga nađe sam. Čude more, kar, čude more. Kaže, ja razbiram ruski. Ne, čuti, Oliver, šta razbiraš mi. Ne začuješ savjet. Eto ti sad. Čuti, čuti, samo čuješ savjet. E, sad ću da ga pljasnem. Sale robija, sad on spava, sigurno. On je umoran, on ne može. Spava, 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 rekao mi je. On ne može. Rekao mi idem da jedem. I onda ću da legnem. Rekao dobro. Za bolji nisim. Njegov odgovor je na to bio. Jebem ti papir. Vidi se malo razlika ovdje. Da, da.
Teško je primetiti, ali vidi se. Pa naravno. Opa. Radić. Nek mu je Bogu pomoći sutra. To je to. Gledaj, gledaj ovo kako je usko, ovdje ima se okreće. Idi, idi po dužini, nemoj tako da ideš. Kontra ima. Pa tako, tako mi je GPS šta da mu radi. A, to kako hoćeš. Prvo, kod takve stvari, to znaš, prvo radi dugačko. I onda na kratko samo okreni GPS, razumeš? Ne gubi vrijeme, bez veze. Aj, nemoj dera jebe ga, nemoj dera to, druže, nemoj dera. Ja idem kako je GPS sad. Ma kažem ti, prvo radi dugačko, pa okreni GPS samo. Znaš. Gotovo sad, kad to jedem je, mi kažemo. To ti je najbrže i najbolje. I najjednostavnije. Da sve jedno neće imati da završimo, morat ću ti idem. 700 litara. Šta ćemo sa balama? Na balama? Sa travom, brate. A? Sa travom, rekao. Gde ste bale? Ne, ne, tak treba pokosimo i to. Hoćemo u haj ili ćemo samo da skupimo pa u silažne? U silažne, u silažne. Ali imamo gdje da ih smestimo? Imamo na BGA sve. Sve tamo na pod BGA. To će ti da naprodaju čim fermentira. Treba da kupimo još tih, brate, storage, znaš? Ma koji će mi će? Što, brate, šta će da ti fali? Pa šta će mi? Šta će ti? Pa treba i da ih radimo mnogo, brate. Pa da, ali samo čekam da fermentiraju, čim fermentiraju, ja ih prodajem. Pa znam, ali brate, pa tako mogu da čekaju na njivi. Ne mora da ih sa njive drmaš uopšte, to ostavi i gotovo. Razumeš? Ne moramo ih izvlačiti. Pa moramo, zato što moram njivu tu da radim. Jeste, onda izvučemo na kraj njive. Znaš. Pa može tako. Ono, negde uz kraj njive metneš, poslažeš i kad dođe vreme pupu prodaš i gotovo, šta? Može. Jer silaža je tu od 280 do 340 uvek male, male varijacije cene, tako da. Da, da, svejedno ti možeš prodaješ cijele godine, brate. Pa to, samo čekam da fermentuje, čim fermentuje odmah, prodaja i čao. Da, da. Vraćaj lovu. Tako da zato mi ne trebaju ti storage bez veze. Jer se one samo bukvalno čekaju da fermentiraju 2-3 dana, 5 koliko im treba. Dio od rođenja. Ide ovo dobro, još malo i ovo je gotovo. Da, da. 9 metara, pa i okej. Pa da. Nemoj dira, nemoj dira, kaži, nemoj dira. To nije, nije mi se ni puno ispolio traktor. Pa nije, šta. Rano je rosa, druže. Ne, malo točku bi, ali više čisto.
Ma da, još koji krug i u kratkoj, ćao. Peš svoj not. Preskočio ovdje li? Pa nizu. Brzinski. Da, 5 minuta je gotovo, nema tu šta. Da, sam već meni ovdje što je preskočio glavu. Pa ne znam razlog. Sad što idem to da uradim. Šta je sad? Sad nije, sad sve plavo, ovako. Jebe mati. Evo je, ja privodim polako njivu. Pa ja sam krenuo dole, pa ću gore dole i onda odo kući. Se dopunim pa ću se vratim. Da, nema šta, se završi to i... Pa da, idem sad dole, pa gore, pa dole kući, pa se vraćam. Znači dole pa ću na ovaj put, pa uzem. Izbacili su traktorovi sa realnim PDA onim unutra u kabini. Rekli su da će izbaciti. Izbačeno, izbačeno. Mene ne treba. Ti ako hoćeš ti ubaci. Jo. Kada je to? Evo narode, polako se približavamo kraju. Završili smo ove dve table koje su nam bile od velike važnosti. Taman nam ostao vidr, snov jebi ga. Biće za ove druge njive, trebaće itekako. Da. Tako da... Tako da nema šta, Definitivno ulazimo u novu fazu farminga gdje sad imam mnogo više posla. A mislim da će to biti sve cool. Pa da, imamo i povremenog pomoćnika, tako da. Da, pomoćnik je trenutno kod majke. 5V mu je. Ne vjerujem da 5V mu je, brate. Ne, spava. Kod majke kad je tu nema 5V mu je. A zato kod babe kad ode... Živjela sloboda. Da.
Ideš, a? Pa da se dopolim, da. Evo i ja još, koji pravčić i to je to. Pa ja se vraćam posle, pa. Vidim te. A proćeš pored mene? Prolazi, prolazi, vidim. Nema što šta špicić ovde, imam još 30 sekundi i gotovo. Ne znam ni gdje ima, gdje nema, šta je ovo, druže? Jedva se razaznaje, brate, razaznaje se, ali jedva. Pa da. Dragi ljudi, to je to za ovu epizodu. Ja vas pozdravljam. Viđemo se u novoj epizodi. U sljedećem ćemo vidjeti šta ćemo, da li ćemo žetvu ili nešto drugo. Imamo i travu da kosimo. To je to. Ja vas pozdravljam i vidimo se u novoj epizodi. Pozdrav svima.